livadi magija se pojavljuje u mnoštvu oblika. Luna i Najada imaju priliku da im se ispune želje, a izdajnik Fejdun u tome vidi priliku da ostvari svoj podli cilj. Ako uspe da ih prevari i stekne moć, livadija će se zauvek promeniti. Svi treba da budu oprezni kad odlučuju šta da požele. Kao i obično, Luna i Najada su blaženo nesvesne opasnosti koja im preti. Obožavam odeću od opalog cveća. Hej Lu, kako ti se dopada moja nova ogrlica od divlje trave? Možda bolje nešto što ne izaziva kijanje. Treba da ih prekinemo, da se Talija ne povredi. Ne brini se za nju. Gledaj. Moraš da budeš spremna da... Jel vidiš? Možda ovo može da posluži? Zar nije božanstveno ili je božanstveno? Neverovatno! Drago mi je da ti se sviđa. Ne mislim na šal. Vidi! Wow! Ćao! Ima li koga? Kakav divan stančić! Čajnik, još je vruć. Ne, vidi! Dobre neznamke, ako ste to vi, molim vas, pustite me napolje. Zaglavio se, pomozi mi. Vucite jače. Ne! Sad je mnogo bolje. Šta te boli? Stopalo mi je utrnulo. Proveo sam 100 godina u čajniku, pa to je moralo da se desi. A da ste vi male slatke veštice i da vam ja kažem da vam je bradavica na nosu slatka kao kamenjena žaba, vi biste to shvatile kao kompliment, zar ne? Znači vi biste me začarale i strpale u čajnik? Pa dobro, učiš se dok si živ. A vas dve ste sigurno dobronamerne neznanke, jer to je bio uslov da se prekine čarolija. Da ne pominjemo čajnik. Pa to sad nije važno kad opet imam moć. A sad sedite i popite čaj dok ja smislim kako da vas nagradim za dobro delo. Samo nemoj da nam deliš komplimente. Ej, znam, ispunit ću vam 2 želje. Ne, 3 želje, ali pazite, ne možete da poželite novu želju dok vam se stara ne ispuni. Treba li vam vremena da malo razmislite? Nema šanse. Nećemo da se raspravljamo. Prva želja nam je... Najdivnija Najnovija i potpuno neodoljiva garderoba za nas dve. i našu drugaricu Taliju. Ispunjeno! Idemo. Treba da podnesemo izveštaj Lordu Kanu. Imala sam sreće. Još jednom? Vrlo neobično. Wow! Pogledaj se! Pa kako se to desilo? Fantastično! Tali, da li ti se sviđa nova garderoba? Pusti to, vidi nas!
Polako, devojke. Odeće se pojavila neko magijum. I vaša? Da. I kako se to desilo? Zaista kako? Ponovite mi. Samo vas dve možete da zamislite želje. Pošto nam je prva želja ispunjena, možemo da pređemo na drugu želju. Pa, šta misliš? Poželite da ja postanem najveći rendžer svih vremena. Oladi, Rovane. Nećemo da tračimo želju na tvoje besmislice. Tačno tako. Tražite nešto važno. Mogli biste, na primjer, da tražite tajni mir između Vila i Elfa. Ja sam nekako mislila da tražimo da nam se, recimo, garderoba sama obnavlja po novoj modi svakih pola sata. Obećali smo da ćemo pokazati tati Rovanove nove pokrete. Možemo li kasnije da pričamo o željama? Šta ti misliš, Nedi? Pa mir je okej, ali fale mi još par sitnica u garderobi. Dobro, pričat ćemo kad se vratim. Ćao, čao! Ćao! Izvinite, dame, nisam mogao da ne primetim vaše divne haljine. A čuo sam i za vašu dilemu oko smišljanja želje. Stvarno? Hej, ti si član saveta Fejdon. Šta bi nam ti savjetovao? Šta bih vam ja savjetovao? Pa, recimo da kažete... Želimo da Vile proglase Fejdona za svog kralja. Naravno. Želimo da... Vile proglase Fejdona za svog kralja. Lepo je, ali ne bismo tako nešto poželele. A s druge strane, Fejdon bi bio odličan kralj. I moram da dodam, vas dve biste bile divne dvorske dame. Sa puno garderobe. Wow, to je pravi posao za mene. Da nazdravimo u to ime. Dođite. Za vrlo moderan dvor. Ispijte. Odlično! Kad se druga želja bude ispunila i ja postanem kralj. Tačno znam šta ću da pomislim kao treću želju. Leva, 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 desna, leva, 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 desna, leva. Raširite krila, poleći. To elfski vojnici ne mogu da imaju. Letačka jedinica. Ćao Rovane, ćao Talija. Super ti je haljina. Dakle, ništa od discipline. Ovi moderni rendžeri ne poštuju autoritet. Zato nam treba... Treba nam... Hej, Talija, da li su vilinska plemena imala kraljeve? Dobro pitanje, Bato, ali čak i da nisu, mislim da bi trebalo. Tako je, to je ono što treba vilama iz Livadije. Kralj! Potpuno se slažem s tobom, Matiče. Najviše nam je potreban čvrst oslonac, stub neprikosnovene jačine, jedan glas koji će odzvanjati prostranstvima. I trenutak tišine, da čujemo sebe kako mislimo. Ali slažem se, treba nam dobar vođa da vodi naš narod kroz teška vremena koje dolaze. Možda kad sam bio mlad, ali... Nažalost, stari prijatelju, to vreme je odavno prošlo. I tebi i meni. Ja oduvek komandujem vojskom, ali moram od nekoga da dobijam naređenja. Dakle, ko bi od nas mogao da bude kralj? Došao sam čim sam čuo da savet zaseda. O čemu treba da odlučujemo?
Ni o čemu, odluka je doneta. Opasna vremena zahtevaju smela rešenja. Fejdone, mi, članovi Vilinskog saveta, tražimo da podneseš ogromnu ličnu žrtvu. I postaneš naš kralj. Ako vi to želite, tako će i biti. Ura! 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 One šupljoglave pomodarke su uspele! Njihova želja se ispunila! Kralj Fejdon! Vladar livadijskih vila, to sam ja! Šta ga je to spopalo? Samo ja! Buve? A, mislim da je nešto ozbiljnije. U pravu si. Neko je poželeo da on postane kralj Livadije i to se ostvarilo. Poludeo je. To je to. Zveži tamo. Krunisanje je uskoro, ne gubite vreme na gluposti. Jel ona to rekla krunisanje? Izvini, Fala. Mesta za kraljevski tron? Pa, izgleda da su svi poludeli. Hajde da nađemo Taliju da saznamo šta se dešava. Tako je, rendžeri! Pazite da nema rupa na krajevima. Ne želimo da našu voljenu zaštitnicu Salmejsu uznemirava moje krunisanje i vesela proslava koja će sigurno uslediti. A mogla bi da pokuša sve to i da spreči ako bi saznala. Pazi na cveće, Rovane, sve mora da bude savršeno na Fejdanovo... Ja sam. Hej, baš si me lepo pozdravio. Izvini, ali morali smo da saznamo šta se dešava. Zar niste čuli? Fejdon će postati kralj vile i vilenjaka. Zar to nije divno? Ćao, narode. Došli ste na krunisanje. Šta? Ne znam šta je čudnije, Fejdonovo krunisanje ili to što mu se vas dvoje radujete. Kako to misliš? Vile nikad nisu imale kralja, a sve i da jesu, Fejdon je, pa, prilično nepouzdan izbor. A možda tebe samo brine to što će kad Fejdon bude bio kralj, elfi teže moći da nas osvoje. U pravu je, stari druže moj. Poen za taličicu. A šta vaša zaštitnica Salmejsa kaže na to? Pa ne znam. Pa onda hajde da je pitamo. A kad ti Salmejsa kaže da je Fejdonovo krunisanje najlepši dan za Livadiju? Prvi ću ja da ga proslavim sa vama. U međuvremenu moram da naberem još cveća. Vidimo se na krunisanju. Aha. Šta se dešava ovde? Zapečaćeno po naređenju Lorda Fejdona. U tom slučaju ne možemo da razgovaramo sa Salmejsom dok se ne otpečati. Sad sam siguran da nešto nije u redu. Balabaste za mnom. Prekinite obojica. Ovo je vilinski izvor. Kažem vam da prekinete. Prekinite. Talija? Salmejsa, jesi li to ti? Jesam, dete moje. Odmah ću ti odgovoriti na sledeće pitanje. Znam sve o planovima za krunisanje Fejdona. Do malo pre mi je sve delovalo tako divno, ali sad počinje da mi liči na neki ružan san. Možeš li ti da sprečiš krunisanje? Magija starog bizla je jaka kao zemlja. Sumnjam da čak i on može da spreči ostvarenje ostvarene želje. Ali šta da radimo? Ako ne grešim, ostala je još jedna želja. Uzmi malo ove vode i njome probudi drugarice koje spavaju u Fejdonovoj kući. Budi oprezna, malena. Znam šta treba da uradim. Idemo, balabaste!
Rangeri, kao vaš budući glavni komandant, imam jednu molbicu. Vaša želja je za nas zapovest. Trebalo bi da mi odmah dovedete dve mlade dame ovamo. Biće učinjeno. Kako se zovu? Luna i Najada. Trenutno se odmaraju u mom domu. Kalikse, ako bude nekih problema, najbolje je da uopšte ne stignu ovamo. Hej, što se ovo dešava, mokra sam! Ustajte, spavalice, moramo brzo da pobegnemo iz sela. Ovuda, ne smeju da nas vide. Imam osjećaj da smo Luna i ja uradile nešto strašno, ali ne mogu da se setim šta. Da li ti naziv Kralj Fejdon zvuči poznato? O, ne! Evo ih! O, mi ćemo ih zadržati. Krenite. Pokret, devojke! Spremi se za napad, stari druže. Za mnom, imam ideju. Rangeri će proći pored vodopada kad se budu vraćali kući. Eto, to je to. Dolaze. Neka zvuči stvarno. U pomoć! Padam niz vodopad! Vidite? O ne! Ej, to su Nedi i Lulu. Vreme je da se vratimo i podnesemo izveštaj. O ne! Niz vodopad! Sirote devojke! Ipak neće uspeti da iskoriste poslednju želju. Jesu li ih ovi zli elfi ubili? Šta? To je nemoguće! Pa, zapravo... Zapravo, ovaj kukavički napad je poslednja kap! Vreme je da zauvek zaustavimo napade elfa! Nećemo više razgovarati o miru i zajedničkom životu! Čim postanem kralj, objavit ću rat elfima! Osvojit ćemo njihovu zemlju! Menele, vreme je! Kao što se sunce diže nad istokom, tako se naša zvezda uzdigla nad Livadijom. Požuri malo! Po nalogu Vilinskog saveta proglašavam Fejdona za prvog kralja vila i vilenjaka iz Livadije. Živeo kralj Fejdon! Kralj Fejdon. Izgleda da je vreme za treću želju. Rangeri, uhvatite ih! Hej, devojke, sad! Želimo da sve bude kao što je bilo pre naše prve želje. Ne! Wow! Ćao! Ima li koga? Kakav divan stančić! O, čajnik je još vruć. Nedi, vidi! Dobre neznamke, ako ste to vi, molim vas, pustite me napolje. Zaglavio se. Pomozi mi. Vucite jače. O, jao, jao. Sad je mnogo bolje. Jao,
Šta te boli? Stopalo mi je utrnulo. Proveo sam 100 godina u čajniku, pa to je moralo da se desi. A vas dve ste sigurno dobronamerne neznanke, jer to je bio uslov da se prekine čarolija. Da ni ne povedemo tvoj čajnik. Pa to sad nije važno kad opet imam moć. A sad sedite i popite čaj dok ja smislim kako da vas nagradim za dobro delo. Imam neki čudan osjećaj. Mora da sam pojeo nešto pokvareno. Dobar potez, gospođica! Ne sekiraj se, Rovane, pobedit ćeš sledeći put. O, stvarno, muški, šovinistički elfu, zašto to radiš? Iskačeš iz bunja i prepadaš ljude. Kupljam tajne informacije o najmoćnijem oružju livadije. O tebi. Ej, balabaste, bežimo odavde. Ćao, momci. I srećan put. Zar nije trebalo da nam ponudiš još nešto osim čaja? Tačno, na primjer... Na primjer, keks. Da. Tačno. U tom slučaju, moje dame, želim vam sve najbolje.